dečki, rođenost, imamo ko će najviše da se napije. Ja mislim da ću ja najviše da se napijem jer ću oni da mi napiju i ne znam šta pričam. Ja sam Jovan, a najviše će se napiti Marko Filipović. Ćao, ja sam Tiksica i najviše će se napiti Đoksa. Ćao, ja sam Miloš i najviše će se napiti Mojke. Ja sam Gol i mislim da će najviše da se napije Tiksica s obzirom da je alkoholičarka. Ćao Simo, ja sam Marko, najviše će se napiti Goldenito stara pijandura. Ovaj put neću da kažem kineski, ja mislim da će je Gruberka najviše napiti. Pozdrav narode, mislim da će se najviše napiti Đoksa, Burazir, a idemo dalje. Najviše će se roljati Gruberka, realno. Ja sam Đoksa, mislim da će se najviše napiti Tiksica. Ćao, ja sam Ana Carica i rekli su mi da ovo nije YouTube vlog i da moram brzo kažem ko će najviše napiti, a to je Johnny Pony. Ćao, ja sam Mojke i Tiksica se uroljala, znači već je gotova, brate, tako da Tiksica.